Dobroveče. Prvi kalendarski dan zime je na izmaku. Ovih dana počinje praznična atmosfera, a ostaje isto vreme emitovanja Hronike svakog dana od 18:30. U večerašnjem izdanju emisije saznaćete. Rekonstruisana javna česma u ulici Nišavski odred. Bolnica dobila vrednu donaciju u opremi za endoskopski kabinet. Kako funkcioniše sistem socijalnih karata u Pirotu? Novo osiguranje. Kasko Sudar. Već od 30 evra. Sudar je tvoja krivica, a šteta je naša briga. Kupi online. Dunav osiguranje. U Pirotu je 15 javnih česama i sve su, izuzimajući onu na Kaleu, u sistemu javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Nedavno je rekonstruisana česma u ulici Nišavski odred. Guševica, Pazarska česma, česma Kraljice Natalije, Cincin Kladenac, samo su neki od javnih česama po kojima je Pirot poznat. Ima ih oko 15 i raspoređeni su u svim delovima grada. Javno preduzeće vodovod i kanalizacije iz godine u godinu pokušava da rekonstrukcijama sačuva stare i izgradi nove javne česme. Česma na trotoaru u ulici Nišavski odred kod zgrada u Ustaničkoj ulici, koju narodu poznate i kao Ciganska česma, dobila je nedavno sasvim novo ruho. Na ovom potizu ovde iz turskog vremena je postojala česma. Ljudi su je različito nazivali. Ciganska česma, strošena česma, radni naziv naše česme sada je Rizankova česma, pa možda će neko krstiti i drugčije, ali najbitnije je da smo ovu česmu koja potiče iz nekog turskog vremena sačuvali. Znači, svedoci smo svi da ide urbanizacija, da se prave nove zgrade, putevi, saobraćajnice, ali mi kao javno preduzeće smo hteli da sačuvamo jedan deo našeg grada, čini mi se jako lep, vezano je za našu delatnost i eto, hteli bi da sve te česme nastave svoj život. Znači, ovoj česmi smo, nadam, produžili život. Mislim da je jako lepa česma i mnogi naši sugrađani, čini mi se, da za nju i ne znaju, ali evo, hteli smo upravo sa zato i pozvali medije da vi prezentujete ovu česmu, da se ona vidi u javnosti i nadam se da će ona imati svoj život. Stara kamena česma oplemenjena i mermerom i sada izgleda zaista prelepo. Svakako izvođač radova zaslužuje da mu se pomene ime, znači mi smo dva puta raspisivali tender i niko nije hteo da se prihvati ovog posla i da radi, ali očigledno ovaj dosta zahtevan posao, a ima verovatno i profitabilnih poslova, pa smo imali problema da jednostavno dobijemo izvođača. Znači firma Mić, izvođač radova, čini mi se da možda jedino on i može da uradi ovakvu vrstu posla. Vrednost posla je negde oko 680.000 dinara. Eto, toliko je koštalo da sačuvamo život jednoj česmi. Uz rekonstrukciju česma je sa same ivice trotoara izmeštena prema zgradama, što je važno iz ugla bezbednosti u saobraćaju. Ovo je bila inicijativa lokalne samouprave, pre svega za bezbednost učesnika u saobraćaju. Ovde se sada dobija prostor da se ova ulica proširi, da bude mnogo bezbednija za saobraćaj. Vidimo da je ovde dosta ovako usko i prolaz. Tako da se eto nadam da dobijemo na bezbednosti. Dobili smo lepu česmu. Uklopila se ova priča, čini mi se ovako jako lepo. I eto, i meni je drago da imam jednu lepu česmu. Nikolić iskoristio priliku da pozove sugrađane da svi zajedno čuvamo i ovu i sve ostale česme u gradu. Sve se radi planski, pa je tako za narednu godinu predviđena još jedna rekonstrukcija Guševice. Inače, izuzimajući česmu u Kaleu, sve ove javne česme su u sistemu javnog preduzeća vodovod i kanalizacija i radi se stalno ispitivanje kvaliteta vode. U narednim minutima o zdravstvu, Pirotska opšta bolnica dobila je vrednu medicinsku opremu kojom će unaprediti rad endoskopskog kabineta. Reč je o donaciji vrednoj 3.300.000 dinara. Opšta bolnica Pirot dobila je vrednu donaciju, dar gradske uprave Pirot i kompanije Tigar Tires namenjene endoskopskom kabinetu službe interne medicine vredne 3,3 miliona dinara. Radi se o savremenom video gastroskopskom štapu koji omogućava preglede želuca uz dijagnostičke svrhe i terapijske svrhe i dobili smo savremeni procesor koji podržava dati štap i omogućava da se na video ekranu sve
prati i olakšava rad pacijenata. Video gastroskopski štap je donacija Tigar Tiresa vrednosti 1.600.000 dinara, a procesor je kupljen sredstvima grada Pirota, koje je grad opredelio iz sekundarnih sirovina u okviru rekonstrukcije opšte bolnice Pirot. Vrednost tog procesora je 1.700.000 dinara. Ovom donacijom kvalitet obavljanja ovih procedura se unapređuje. Zaposleni u ovoj službi kažu da će same procedure biti mnogo konfornije za pacijente. Novopristigla oprema je svakako vredna, ne samo zbog cene koju je direktor spomenuo, već i zbog kvaliteta koji unosi u naš svakodnevni rad, kao i zbog komfora koji će naši pacijenti doživjeti. Isto tako, ovom prilikom želim da zahvalim donatorima, dakle kompaniji Tigar Tires i lokalnim samoupravi, odnosno Skupštini opštine Pirot, na iskazanoj dobroj volji i na rešenosti da pomognu i nama i celoj lokalnoj zajednici. Gastroskopija i kolonoskopija su dijagnostičke i terapijske procedure koje se u opštoj bolnici Pirot rade od 2017. godine bez upućivanja pacijenata u ustanove višeg ranga. Sam kabinet ima dva sistema za kolonoskopiju i gastroskopiju. Trenutno raspolažemo sa dva video endoskopska sistema, proizvođača Olympus i proizvođača Fuji. Oni su kod nas u opštoj bolnici Pirot još od 2017. godine. Tako da, klasični endoskopski pregledi koji su u ranijem periodu rađeni, kako mi kažemo, na oko direktnim pregledom kroz aparat, se u našoj bolnici od 2017. ne rade. Radi se video kolonoskopski i od sada po prvi put video gastroskopski pregledi. Pored toga, znači, obučeni su i lekari i sestre i postoji kompletan sanitetski potrošni materijal za biopsiju i za terapijske polipektomije koje u slučaju nalaska. Opšta bolnica Pirot ušla je u screening program raka debelog creva. Petrović pojašnjava da domovi zdravlja na teritoriji okruga koji su upućeni na opštu bolnicu rade ovaj program u skladu sa planom Instituta za javno zdravlje Batut. Radi se FOB test i ukoliko on pokaže pozitivan rezultat, dalja dijagnostika obavlja se u opštoj bolnici Pirot. Ove godine počeo je da se primenjuje novi informacioni sistem u oblasti socijalne zaštite. Zaposleni u tom sektoru pristupanjem sistemu socijalna karta imaju uvid u relevantne podatke o aktivnim korisnicima i na osnovu njih odlučuju o dodeli socijalne pomoći. Ovaj sistem za sada funkcioniše u nekoliko gradova, a među tim lokalnim samoupravama je i Pirot. U sistemu socijalnih karata koji je počeo da se primenjuje ove godine, umreženi su podaci građana iz različitih evidencija i time je olakšan posao centrima za socijalni rad u procesu odlučivanja o dodeli novčane socijalne pomoći. Na osnovu tih podataka dobija se kompletna slika o pojedincima i socijalno ugroženim porodicama sa uvidom u sve njihove prihode i sve vidove socijalne pomoći koje dobijaju. Sistem je počeo da funkcioniše marta ove godine posle stupanja na snagu zakona o socijalnoj karti. Uvođenjem socijalnih karata se uvodi jedan red u sistem socijalne zaštite u delu, znači, ove finansijske pomoći i podrške, odnosno u delu pružanja novčane socijalne pomoći. Tako da su socijalne karte, kažem, jedno odlično rješenje, po mom mišljenju, odlično rješenje za sistem socijalne zaštite, da na taj način, znači, možemo znati tačan broj porodica koje su materijalno ugrožene i naravno možemo razmišljati dalje o poboljšanju, znači, ovog sistema. Možemo i na osnovu toga da predlažemo, znači, nove mere koje će doprineti boljem položaju korisnika novčane socijalne pomoći. Prema poslednjim podacima Centra za socijalni rad u Pirotu, trenutno je na evidenciji 910 porodica koje ostvaruju pravo na novčanu socijalnu pomoć. To je manji broj u odnosu na prethodni period i u odnosu na period pre korišćenja, početka korišćenja socijalnih karata, za koje ja mislim da je izuzetno dobar sistem za negde tačno određivanje onoga kome je potrebna novčana socijalna pomoć. Socijalno ugroženi građani Pirota i penzioneri koji imaju penziju manju od 20.000 dinara mogu da se prijave i na javni poziv gradske uprave za dodelu ogrevnog drveta i paketa hrane.
Juče se na teritoriji koju kontroliše policijska uprava Pirot dogodila jedna saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovala dva putnička vozila, navodi iz policije. Nije bilo povređenih, a pričinjena je manja materijalna šteta. Svi putni pravci na teritoriji koju kontroliše policijska uprava Pirot su prohodni i saobraćaj se odvija nesmetano. Na svim putnim pravcima je dobra vidljivost, saopštavaju iz policije. Regionalna razvojna agencija Jug u saradnji sa ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot sutra organizuje promotivni događaj posvećen podsticajima u sklopu Evropske nedelje preduzetništva. Cilj je da se postojeći i potencijalni preduzetnici iz okruga upoznaju sa lokalnom i regionalnom poslovnom infrastrukturom i da se podstakne veći broj ljudi da započnu sopstveni biznis. Predstavnici Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, filijale Nacionalne službe za zapošljavanje, ZIP centra, ugovorne komore i razvojne agencije Jug predstavit će aktivnosti i programe finansijske podrške namenjenih malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima. Skup počinje u 11 sati u ugovornoj okružnoj privrednoj komori Pirot. Od Ćilima do start-upa naziv je konferencije koju sutra organizuje Pirotski ZIP centar. Nedavno je u sklopu svega ovoga otvoren i IT trening centar u Pirotu. Tamo je danas bila i koleginica Ana Filipović-Gokić. Ne javljamo se iz ZIP centra, već iz IT trening centra, jednog lepog i novog prostora koji je zvanično otvoren pre mesec dana, otprilike možda neki dan preko toga. Pratili smo taj događaj, ambasadorka Nemačke tim povodom prisustvovala ovde, ali za tih mesec dana od otvaranja ovde se dešavalo mnogo toga. O ovoj temi, naravno, detaljnije sa Mirom Zlatkov iz ZIP centra. Miro, dobar dan, hvala na prilici da pričamo, mada se mi zaista često viđemo i pomno pratimo sve ono što radi i ZIP centar i uopšte pratimo sve vaše aktivnosti. Ovi prostor je bio u funkciji u proteklih mesec dana, upravo iz razloga što su i ovde dobilo obuka, neke vrste sertifikacija, da čujemo detalje. Pa tako je, u principu je prostor otvoren zvanično pre mesec dana, mi smo nekako krenuli da ga koristimo čim su bili završeni ove radovi rekonstrukcije, jer je ovakav jedan prostor zaista bio preko potreban za sve one aktivnosti koje organizujemo. Prostor je namenjen za edukaciju svih onih koji žele da stiču nova znanja, da se prekvalifikuju, dokvalifikuju ili dobiju neke nove veštine i znanja, naročito u oblasti IT sektora. Mi smo u poslednjih dva meseca imali ovde nekih pet obuka koje su se realizovala, bilo je preko 50 mladih koji su ove obuke prošle, neke obuke su još u toku i očekujemo da krajem godine bude sve završeno. Sada na kraju godine, to kao i svake godine do sada, nekako sumiramo sve ono što smo radili tokom cele godine i sada već nekako tradicionalno u decembru mesecu organizujemo IT konferenciju na kojoj, kao što sam i rekla, prikažemo sve ono što smo radili, ali i pokrenemo neku novu temu za razmenu iskustava. Tako ćemo i ovog petka, 23. decembra u 12. času, u konferencijskoj sali hotela Ana Lux organizovati treću po redu IT konferenciju koju ZIP centar zajedno sa gradom, a uz podršku kabineta ministra za inovacije i tehnološki razvoj organizuje. To je u stvari neka vrsta jednog završnog događaja, programa koji realizujemo uz podršku kabineta ministra za inovacije i tehnološki razvoj, plan rada regionalnog inovacionog start-up centra Pirot. Kada spomenuste da je u protekla dva meseca organizovano pet obuka, pet, pretpostavljam, različitih obuka, i da li je ovo, da kažemo, negde dobar odziv mladih? Ovo je, ova vrsta nekakvog unapređivanja znanja je sastavni deo današnjeg načina življenja. Prosto moramo da se naviknemo na sve te promene.
Tako je, bilo je zaista veliko interesovanje za sve one obuke koje smo imali. Tu smo imali i obuke za osnovce, za srednjoškolce, ali i za one starije koji su želeli da se prekvalifikuju ili dokvalifikuju. Imali smo obuku za osnovce robotika za najmlađe, koja zaista i prošle godine izazvala veliko interesovanje, ali i sada imali smo mesto za 10 polaznika, ali je bilo puno onih koji su zainteresovani, koji su svake subote, pošto su se subotom organizovali obuke, dolazili i pohađali ovu obuku. Zatim smo imali obuku za početnike u programiranju. Ovu obuku smo namenili srednjoškolcima i grupa od 10 srednjoškolaca je takođe pohađala ovu obuku. Sa njima je radio iskusni programer iz jedne firme koja ovde posluje već u startup centru, tako da su oni prosto ona teorijska znanja koja su do neke mere imali unapredili nekim praktičnim znanjama i konkretnim zadacima iz prakse. Imali smo obuku iz 3D produkcije koja je takođe bila jako posećena i jako interesantna. Tu su takođe srednjoškolci učestvovali, đaci gimnazije i specijalizovanog odeljenja za audio i vizualnu umetnost. Oni su imali prilike da razvijaju 3D modela određenih predmeta koji su sami izabrali i još dve obuke koje su se takođe tiču IT-a. Jedna je obuka, naprednija obuka programiranja koja se organizovala po principu obuke na radnom mestu, takođe sa jednom kompanijom iz startup centra, i jednu obuku za sticanje nekih osnovnih informatičkih veština za teže zapošljive grupe koje su sticali ta osnovna znanja koji će im pomoći u pronalasku nekog boljeg posla. I da zaokružimo ovaj razgovor, mada ćemo se vidjeti sutra na završnoj konferenciji, kako ocenjujete ovu godinu i šta je ono što je po vama ključno obeležilo rad CIP centra u 2022. Pa ova godina je za nas zaista bila jako značajna, puno aktivnosti smo imali koje smo realizovali. Evo ovaj trening centar je neka kruna, da tako kažem, svega onoga što smo radili i eto dobili smo jedan prostor gde možemo sve aktivnosti koje takođe planiramo za narednu godinu da realizujemo. Naš startup centar je pun, traži se mesto više, već se prave planovi za opremanje nekih novih prostora, a mi se svakako trudimo da obezbedimo sredstva kako bi mogli da pružimo podršku svima onima kojima je to potrebno. Miro, hvala na ovim informacijama i vidimo se sutra u 12. da čujemo možda detalje i da čujemo utiske onih koji su učestvovali, da kažemo, negde sa vama kao partneri u realizaciji svih ovih programa. Vidimo se, prijetno. Čuli ste najnovije informacije iz CIP centra, u stvari javili smo se iz IT trening centra koji funkcioniše puna 2 meseca, jako je zvanično otvoren pre mesec dana, mada ćemo sa sigurnošću i u periodu pred nama pratiti sve ono što radi CIP centar u Pirotu. Pratite Hroniku okruga na dlanu. Učenik IT smera Pirotske tehničke škole Vuk Vidanović osvojio je 2. mesto u Srbiji i 119. u svetu na ovogodišnjem međunarodnom takmičenju Best in English. Iz Srbije su se u znanju engleskog jezika na ovom takmičenju nadmetala 1303 đaka. Vukov mentor je profesorka engleskog jezika Bojana Stojanović. Bajkeri iz kluba Rolling Wheels, pored svojih aktivnosti, poznati su i po humanitarnim akcijama. Danas su podelili novogodišnje paketiće deci iz vrtića i osnovne škole u Poljskoj Ražani i deci i mladima iz dnevnog boravka udruženja mentalno nedovoljno razvijenih lica. Kažu da ništa nije vrednije i iskrenije od dečijeg osmeha. Vođeni time, bajkeri iz kluba Rolling Wheels iz Pirota, koji često u praksi znaju da pokažu svoju humanost, već 4. godinu za redom pokušavaju da usreće decu i mlade iz dnevnog boravka udruženja mentalno nedovoljno razvijenih lica. Danas su posjetili svoje drugare i podelili im novogodišnje paketiće. Rekla sam da je ovo magija koja će početi zahvaljujući ovim momcima velikog i hrabrog srca. Toliko saosećanja i ljubavi imaju prema deci sa razvojnim smetnjama da nam ulepšaju sve novogodišnje praznike. Evo unazad već 4 godine se družimo sa njima i stvarno smo presrećeni svaki put i nama je čast da ih na ovaj način ugostimo. Deca su oduševljena, čekaju ovaj događaj celog decembra i evo dočekali smo ovaj dan.
da ulepšamo praznike na ovaj način, ukrašavanjem naših prostorija, podelom paketića, raznim inkluzivnim radionicama sa decom iz škole, ali ovaj događaj je poseban. Zvuk motora stvarno je za nas nešto prelepo i osjećanja i adrenalin, samo gledajući ih, kod nas izaziva stvarno euforiju. Bajkeri iz Rolling Wheelsa danas su paketiće podelili i deci iz vrtića i osnovne škole u Poljskoj Režani. Ipak, kako sami kažu, poseta drugarima iz udruženja MNRLO i za njih donosi posebne emocije. Ovo je tradicionalno, ali svake godine je iznenađenje, kao da je prvi put, emocije su jake. Tako da mi s ovom decom se družimo godinama unazad, spremali nama lepo iznenađenja, mnogo lepše nego ono što njima i njima priredimo, tako da je, ja mislim da je emocija jača sa naše strane. Više nas pogode nego što mi to malo sitno uradimo za njih. Ovako sa bradama uklapate sa ovu ikonografiju. Da, ovo je novogodišnju. Da, sa severnog pola stigla direktno. Ove dve devojčice pored tebe, to se rečimo ne može opisati, vidim koliko njima znači. Pa, to su naši drugari, evo, vidi se ispriloženo, znači, deca ne znaju da lažu. Lola, kako se ti osjećaš? Jeste srećni što su, eto, bajkeri došli danas? Da! Hoćete se malo provozati dvorištem škole? Da! Da! Sreću dece gotovo da je nemoguće objasniti rečima. Gostima su se zahvalili na svoj način, pesmom i igrom. Pošto su ovi bajkeri moderni, deda mrazevi, na kraju kao i svake godine, umjesto u kolima sa irvasima, vožnja na moćnim motociklima u dvorištu druženja. Tek da se zaokruži ova prelepa priča slična bajci. Najviše se praznicima raduju najmlađi, a njima je namenjeno i najviše poklona, između ostalog i od brojnih organizacija i institucija. Novogodišnje paketiće Ministarstva spoljnih poslova Bugarske i konzulata ove države u Nišu dobilo je 50 mališana različitog uzrasta iz Pirota. Podelu paketića organizovao je Kulturno-informativni centar Bugarske nacionalne manjine Jerma. Poklone je deci uručio konzul Bugarske u Nišu Dimitar Canev. Tezi podaraci se finansiraju od Ministarstva vanjske radi. Ovo je veoma lep povod. Poklone je obezbedilo Ministarstvo spoljnih poslova Bugarske i Generalni konzulat Bugarske u Nišu. Ovo je i prilika da obradujemo i najmlađe pripadnike Bugarske nacionalne manjine. Najmlađe predstavitelji na našto mocinstvo. Paketići su podeljeni i deci u Dimitrovgradu, Zvoncu, Vranju, Bosilegradu i u još nekim mestima gde ima pripadnika Bugarske manjine, dodaje Canev. Realizuju se aktivnosti usmerene na pripadnike Bugarske nacionalne manjine u Pirotu s ciljem da pokažemo bliskost i kulturu ljudi sa obe strane granice. Nadam se da će u budućnosti biti prilike i za proširenje aktivnosti i delovanja. Kulturno-informativni centri postoje u Dimitrovgradu i Zvoncu, a ove godine takav centar otvoren je i u Pirotu. Mihajlu Stamenkovu, 11-godišnjem dečaku iz sela Blato kraj Pirota koji boluje od Dišenove mišićne distrofije, potrebna je pomoć za nabavku leka Ataluren koji košta 400.000 evra. Svi koji žele Mihajlu mogu da pomognu slanjem SMS poruke sadržine 1103 na broj 3030. Prikupljanju pomoći za Mihajla priključilo se i udruženje Ognjište iz Pančeva. Organizovani su humanitarni dan i novogodišnji bazar. Prikupljeno je 310.000 dinara, navode iz ovog udruženja. Čuli ste dakle, Mihajlu možemo svi da pomognemo slanjem SMS poruke sadržine 1103 na broj 3030. A večeras u 19.30 u sali Doma kulture prvi od tri ovogodišnja novogodišnja koncerta sekcije koje rade pri ovoj ustanovi kulture. Nastupaju hor i horić Doma kulture, ulaz je besplatan. Sutra i u subotu dva koncerta imaće prvi izvođački ansambal, grupa veterana i rekreativaca, drugi pripravnički ansambal i treći i četvrti deči folklorni ansambal, sve to u pratnji Narodnog orkestra,
Ovi koncerti počinju u 19 sati, cena karte je 250 dinara, a ulaznice se kupuju u klubu Doma kulture. Pre toga večeras Hori Horić Doma kulture pred Piroćancima. Sutra otvaranje poslednje izložbe u ovoj kalendarskoj godini u galeriji Čedomir Krstić. Pred Piroćancima će do kraja godine biti postavka Crtež u arhitekturi autora profesora Arhitektonskog fakulteta iz Niša Mirka Stanimirovića i studenata. Otvaranje izložbe je u 19 sati. I sutra povremene isključenja struje na teritoriji Pirotskog okruga zbog radova na elektromreži. U Babušnici od 8 do 14 sati 30 minuta bez struje će povremeno biti potrošači. U Vučidelu od 9.30 do 14 sati potrošači u delu sela Crvena jabuka. Isključenja i u Beloj Palanci povremeno će bez struje biti potrošači u delu sela Čiflik od 8 do 14 sati 30 minuta, navode iz distribucije. Ovo je bila poslednja informacija u Hronici okruga za 22. decembar. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno veče.